žuri kroz život. Tako se samo prašina diže. Život zaživi lagano, a svako na cilj stiže. Mene su učili malenim stvarima koje su bitne. Srećan je samo onaj ko želi stvari si. Ruke su tu da grle, a ne da nose stvari. Duša je uvek mlada, jer samo telo stari. Ne grabi, nego stiči, u sebi sreću gradi. Vredno se čuva unutra, a ne na fasadi. Zastani tek da shvatiš šta u životu vredi. Da imaš kom da se vratiš, da ima ko da te sledi. Samo te jedno molim, reči se ovih seti. Na cilj će stići svako, bilo da gmiže ili leti. Uvek se sa dušom igra anđeo ili vrag, čovek se pamti po onom kakav ostavi trag. Opraštamo se i strašno dugim nogama odlazimo u svet. Ti, u svoju mladost, onuda iza fabrika, iza pristaništa i mosta, niz raskršća koje se razilaze kao posvađani ljudi. Ja, u svoju mladost, onuda uz prugu gde trava ima ukus vode, peska i sunca. Nikada više nećemo sedeti u istoj klupi, ni jedno od drugo prepisivati domaće zadatke, ni deliti užinu na odmoru. Nije ovo završena samo jedna školska godina. Kažu, gotovo je detinjstvo. Jedno veliko detinjstvo danas je gotovo. Samo ja znam, nikada više. Nikada više nećemo se uhvatiti za ruke, ni hodati do ugla u ugla i pokušavati uzalud da se setimo, dok ćutimo, nečega vrlo važnog. Nečega toliko ogromno važnog, čega se razdvojeni nikada više nećemo moći setiti.